Počinjemo. Pa kako si, Helena? Evo, super, hvala. Kako si ti? Nije loše, možda sam malo nazebao, ali valjda će mi glas biti dovoljan za ovaj video. Biće sve kako treba. Da. Helena, predstavi se, da te ne bih ja predstavljao. Ja sam Helena, inače sam iz Graca, iz Austrije i sad, šta da kažem, živim u Beču i... Pričaš jezike možda? Da, pričam nemački malo, to mi je maternji jezik i učio sam i neke druge jezike kao što je na primjer srpski, zato što volim da se bavim jezicima. Ja sam čuo da ti pričaš i francuski, španski, engleski, poljski, rumunski, turski, farsi i tako dalje. U raznim nivoima, znači recimo francuski i španski sam učila u školi, ali pošto skoro nikad nisam koristila španski, ne znam koliko može da se kaže da ga pričam sad. Mislim, mogla bih opet da uđem u štos i da se prisetim, ali nije sad da bih ja sad odmah mogla tečno da govorim španski. Dobro, za srpski čini mi se da, koliko vidim, mislim da nemaš problema. Da, sa srpskim trenutno nemam problema, pošto mi je i muž Srbin, pa pričamo srpski svaki dan. Da, dobro, pošto moram da kažem da Helenu znam pre nego što se udala, pre nego što je našla muža i tako dalje. I mislim da je tvoj nivo srpskog, ne vidim da je bio nešto slabiji nego što je sada. Znači, još pre 10 godina si pričala na istom ovom nivou na kome pričaš sada. Da, nažalost nisam puno napredovala od tada, nisam se aktivno bavila jezikom, ali tu sam negde na tom nekom možda nivou. Znaš kako, možda nisi napredovala zato što više nema prostora za napredak, tako da... Uvek može, mislim, može i na maternjem jeziku uvek još bolje, ali naravno da, pošto mi je dovoljno sad za svakodnevicu i to... Pa dobro, znaš reči kao što je produžni kabel, marenda, jaslice i tako da, ne znam, iskreno nisam našao neku reč da ne znaš, nije da tražim, nego prosto... Pa to sa vremenom čovek nauči razne reči tamo i ovamo. A kako si uopšte počela da učiš srpski? Šta te je motivisalo? Kako si krenula? Ja sam sa 18 godina otišla u Crnu Goru, tamo sam volontirala u vrtiću i kako bih mogla da komuniciram sa decom u vrtiću, ali i sa mojim cimerkama i sa gazdom, morala sam da učim jezik i to sam morala dosta brzo da učim jer... Ali nisam te pitao kako si naučila crnogorski nego srpski. Šalim se. Pa, ja sam zapravo dok sam bila u Crnoj Gori koristila udžbenik za srpski zato što tada nije bilo udžbenika za učenje crnogorskog pa sam tako nekako, ne znam, nisam se informisala. Da, ali tako sam počela da učim i mislim to je bilo jedno veoma lepo i da kažem luksuzno iskustvo zato što ja smatram da je stvarno najlepše učiti jezik u okruženju gdje se ga priča i meni je to bilo stvarno sjajno što sam imala taj neki udžbenik za samouke i onda sam svaki dan prešla, ne znam, neku lekciju i onda čim sam izašla na ulicu ja sam čula kako ljudi koriste te reči i to mi je puno značilo, znači to sam baš sam uživala u tome i plus što sam isto radila kad god sam čula neku reč na ulici da se ponavlja i da nisam znala šta znači, ja sam proverila šta to znači i onda sam pokušavala da koristim tu reč što više u mom govoru. Zato što u početku je malo teško reći sve
što želiš da kažeš, jednostavno ne možeš. I onda sam malo sam probala taj neki pristup da nađem način kako da koristim te reči koje već čujem. Koje su tvoje generalno metode pri učenju jezika i da li si pri učenju srpskog koristila nešto drugačije ili isto kao kad učiš španski, francuski ili rumunski? To je uvek malo drugačije, to uvek zavisi od toga koliko sam imala vremena da učim, za šta sam učila i tako dalje. Mislim, španski i francuski sam učila u školi, pa sam pratila taj način mojih nastavnica, ali je to veoma bilo dobro. Ja moram da kažem da sam stvarno dostigla neki solidan nivo španskog i francuskog, zato što smo imali takvu metodu dosta praktično. Recimo, jesmo se bavili gramatikom, naravno, ali uvek u kombinaciji sa nekim temama koje su nam bili zanimljivi. Znači, ne znam, tada smo bili mladi pa smo pričali o tome kako neki mladi ljudi u Francuskoj ne smeju da idu u diskoteku zbog izgleda ili tako dalje. Znači, nastavnici su baš pokušavali da nam približe taj jezik na taj neki za nas interesantan način i mislim da to ima smisla i kasnije. Mislim, i kad sam sama učila jezike, ja sam uvek u početku se služila nekim udžbenikom kao za te podstavne rečenice i za tu gramatiku. Ja bih tu preporučila nešto poput Asimila ili Colloquial, zato što tamo se stvarno koncentrišu na najbitnije stvari, na najbitniju gramatiku, što ti baš treba kao za svakodnevicu. I onda sam nastavila sad na razne načine u zavisnosti od toga što je bilo dostupno na tom jeziku. Recimo, ne znam, na nekim jezicima ima baš puno materijala online za kao taj neki A2, B1 nivo, što može da se sluša ili da se gleda. Na nekim jezicima sam čitala, ne znam, vesti ili slušala vesti ili, ne znam, gledala možda neke serije. To uvek zavisi šta postoji, ali sam gledala da konzumiram što više sadržaja na tom jeziku, zato što smatram da je veoma bitno susreti se sa novim rečima u raznim kontekstima. Znači, koristila sam i neko vreme ovu aplikaciju Enki za učenje reči, ali moj problem sa tim je uvek bio taj što se tu reč uvek ponavlja u tom istom kontekstu koji si izabrao jednom, a mislim da je veoma bitno da vidiš ili čuješ tu reč u raznim kontekstima. I zato treba što više čitati i slušati, biti u kontaktu sa jezikom. Eto, to sam uvek radila i sad sa srpskim sam imala tu prednost što sam stvarno živjela u Crnoj Gori pa sam čula svaki dan pa sam mogla i da ga govorim od samog početka. Da živiš taj jezik. Da, i onda naravno da sam veoma brzo napredovala, plus moram da kažem da su ljudi u Crnoj Gori bili veoma dobri prema meni, znači od samog početka. Ja se sećam prvog ili drugog dana, nisam znala ni 10 reči, ušla sam u neku pekaru i samo sam im nešto rekla dobar dan, kako ste, i onda su se ljudi oduševili kako mi je dobar srpski ili crnogorski, šta god. I mnogo mi je bilo uvek lako da probam jezik tamo, zato što ljudi tamo nisu bili navikli na to da stranci sad uče jezik, pa su me podržavali veoma. I to isto igra neku ulogu, moram da kažem. Znači,
veoma sam zahvalna svim ljudima koji su mi pomogli sa učenjem i ovoj deci u vrtiću i mojim prijateljicama iz Poljske sa kojima sam živjela, znači tu sam imala punu pomoć i naravno to je najlakša varijanta kad se to stvarno uči uz ljude koji su nekako milo nastrojeni prema tebi. I to ti sigurno dodatna motivacija kada vidiš da kad pričaš jezik te zemlje gde si, da si odlično prihvaćena od strane ljudi koji žive. Naravno, znači to i sa druge strane jednostavno ti i treba jezik kad si tamo. Znači kad samo sediš negde u svom gradu i rešiš da učiš neki jezik zato što bi bilo lepo da imaš još neki jezik na CV-u, mnogo je teže jer bit će uvek nekad neka faza gdje ti se čini da je učenje jezika baš teško i onda treba i da pređeš tu fazu i kad si okružen ljudima koji pričaju taj jezik, uvek ćeš imati motivaciju da učiš. Sigurno. A za srpski, jel si isto koristila Asimil i Kolokvijal i tako te udžbenike? I da li si još nešto koristila sem toga? Za srpski, ukoliko znam, ne postoji Asimil. Postoji Asimil za hrvatski, da. Ja sam tada samo koristila ovaj Kolokvijal i evo, uz ulicu, uz ljude oko mene sam onda učila i onda, mislim, ja moram i da priznam, ja sam posle toga studirala slavistiku u Beču, tako da sam se bavila i na malo profesionalni način ovim jezikom, mada moram da kažem da na faksu nisam toliko toga naučila što se tiče komunikacije, nego sam više stekla više znanja u vezi sa gramatikom ili, ne znam, književnim jezikom i sa tim stvarima. Ali što se tiče komunikacije, stvarno sam najveći deo naučila u Crnoj Gori. I posle sa tandem partnerima, kao i sa tvojom ženom. Da, neki su mi poznati. A neki YouTube kanal gde se koristi srpski, gde si mogla da čuješ? Tada nije bilo toga, mislim, nisam ni tražila. Evo, jedan je u nastajanju sada. Eto, super, njega već mogu da preporučujem. Ne znam sad kako se zove, moja bivša nastavnica srpskog, koja se zove Aleksandra, ima neki YouTube kanal, nažalost, sad ne mogu da se setim kako se zove, ali možda mogu da malo istražim i da posle dodamo. Šta ti je bilo najteže prilikom učenja srpskog? Znači, na samom početku su mi reči bile veoma teške, pogotovo ove duže reči na srpskom, nisam mogla nikako da ih zapamtim i sećam se, još pre nego što sam otišla u Crnu Goru, ja sam počela sa ovim udžbenikom da učim srpski i onda je tu bila reč objašnjavati. Baš u prvoj ili drugoj lekciji ja sam se znači šta sam ja sad počela da učim, objašnjavati, meni to je bilo tako teško, zato što, znaš, skroz strano zvučalo za mene. Ali ok, navikla sam se na drugačiji zvuk reči. Posle toga mi je još ponekad bilo teško da razlikujem č, dž, dž. Dan danas nije mi to baš najlakša stvar i onda... Kaži hoće, čiča će ćutati, pričekat ćemo. Šalim se. Možete slobodno da ponovite sa njima. Da, znači to je bilo teško za mene i naravno mislim ove stvari koje su tipične za sve slavonske jezike, znači ove kao svršeni i nesvršeni glagoli. To je nešto što ok, može donekle da se uči, ali
do kraja nikad neću razumjeti, iskreno. Da, nisi jedina kojima je to najteže. A šta ti je bilo najzanimljivije ili najsmešnije kada si učila? Da li imaš neku interesantnu anegdotu iz tvog procesa učenja srpskog? Mislim, ono što mi je uvijek simpatično je melodija jezika, zato što nekako mi se čini kao da se srpski govori na neki način kao što ljudi uvijek glume nešto. Znači, nekako u svaku rečenicu imaš baš neki način kako se to izgovara i to ponekad baš zvuči smiješno. I meni je to veoma simpatično. Ne znam, kao što bi ljudi rekli, gdje si čoveče, šta radiš, znaš. To je baš fino, znači uživala sam u tome. I šta mi je uvijek bilo smiješno kad sam išla u neku knjižaru gdje prodaju i stranu književnost i kad sam vidjela ove prevode tih imena autora i kako baš kao bukvalno prevode, mislim ne prevode nego pišu samo, recimo ne znam, kad je Michel Foucault, francuski, koji se inače piše F-O-U-C-O-U, ne, L-T, da, ne, A-O-U-L-T, nema veze, znači komplikovano se piše u svakom slučaju, a na srpskom je samo Michel sa Š i F-U-K-O. Meni je to bilo show, znači ja sam mnogo Zato je srpski najlakši jezik. Da, mislim, ovo pravilo Vukov, kao piši kao što govoriš, to je vrh. Mislim, to ima baš malo jezika koji stvarno imaju takvo pravilo i mene se to mnogo sviđa. Mislim, mnogo je praktično. Mislim, ti kad čitaš reč, uglavnom znaš kako treba da je izgovoriš. Eto vidiš da je Vuk bio u pravu. Pa da, svaka mu čast. Dobro, a imaš neku preporuku možda za one koji tek počinju da uče srpski? Ili koji već imaju neki izvesni nivo srpskog jezika, žele da prosto prošire svoje znanje, da rašire rečnik i tako dalje? Da, mislim za početak, kao što sam rekla, znači meni je kolokvijal bilo skroz ok, a posle toga sa srpskim mislim da je malo teško, ne postoji toliko izvora. Što ja smatram, što je uvijek malo lakše da se čita, su ove knjige takozvane kao self-help. Jer, ne znam, u tim knjigama uglavnom se koristi neki dosta lak jezik koji, ne znam, ima tu puno reči iz svakodnevice. To može se koristi ili, ne znam, neki glupi časopis. Tamo često je jezik tako jednostavan da stvarno može i da se čita. Znači moramo da pravimo izvore. Mora da, stvarno. Evo pravimo. Ali moram da priznam da nisam baš u toku trenutno, zato što se nisam bavila na taj način jezikom već godinama i onda ne znam šta sad postoji za srpski jezik, šta bi moglo da se koristi. Znam da moja mama koristi neke knjige koje su kao na lakom jeziku napisane, ima tu par baš dobrih, mislim da ima i audio uz to je sigurno isto dobro. I ako ima, naravno da je uvijek dobro naći neke filmove ili seriju sa titlovima, da može da se sa srpskim titlovima ili sa prevodom na druge jezike? Pa ja bih sa srpskim titlovima. Ja sam čak u početku, kad sam bila u Crnoj Gori, ja sam gledala TV ponekad, ali na drugim jezicima sa srpskim titlovima. I time sam isto dosta toga naučila, jer sam onda vidjela bar kako se nešto piše na srpskom i tu sam neke male stvari
naučila. Ali to zavisi od osobe. Ko voli da gleda TV ili ko voli da gleda serije, neka gleda serije, ko voli da sluša radio, neka sluša radio ili čita časopise. Mislim da to treba prilagoditi svakome, jer nema smisla da sad neko se forsira da gleda TV kad inače ne gleda. Ali bi svi trebali da gledaju ovaj kanal, zar ne? Naravno, to obavezno. Pa, kad takav poliglot kaže, ne ostavim ništa drugo nego da poslušate savjet. Dobro, hvala ti Helena i vidimo se uskoro. Hvala tebi i vidimo se. Ćao Helena, Zdravo. kako si? Evo, super, hvala. Kako si ti? Pa, posle par tehničkih smetnji koje smo imali, a imamo i dalje. Dobro, ovo gde se gasi, a ne isto gde se pali. Dobro što se sad desilo kad nismo još počeli.